reč svima. Pre svega bi se izvinuo Duletu, naravno ekipi, saigračima i navijačima na svom ponašanju na ovoj utakmici. U tom trenutku sam jednostavno izgubio glavu i to nije bilo okej. Okay. Utakmicu smo odigrali bolje nego prošlu u smislu neke čvrstine, agresivnosti, ali eto, na kraju nesrećno izgubili, ništa nije gotovo, okrećemo se narednom meču. Ja sam ga izbacio. Čovjek se izvinuo zbog toga, šta treba priča? E, ništa nisam vidio priča šta se desilo u toga. Radost vidio. Ne, stoliš za to. Da li mi još vidio da draga? Čestitam Zvezdi na pobjedi. Znači, teška, tvrda utakmica gde smo mi imali praktično dva igrača, rekao Valesenta, Mačvana i ovoga Milutinova, gde Murić na jednu već skraćenu rotaciju isto nije bio u timu iz dobro poznatih razloga. Oni su igrali jako agresivno i stvorili nam problemi u organizaciji napada, mislim, što nije nikakva neka novina, niti neko iznenađenje. Ali prosto kvalitet i strukture jedne i druge ekipe omogućava i onemogućava određene stvari. Moram da kažem da to je Zvezda onako sigurno u jednoj psihološki teškoj situaciji za njih kad na gostujućem terenu treba da naprave break, to uspela da uradi. Mislim da je suđenje znatno manje ili da nije bitno uticalo na rezultat današnjeg meča. Jedino mi nije jasno zbog čega na nerešen rezultat nije priznat regularni koš Mačvana kada je lopta pipnula tablu i posle toga skinuta. Možda je to i odlučilo utakmicu, ali sad ja ne znam po tehnici suđenja, verovatno na ispod koša to ne može da vidi, ko bi to trebao da sudi, ko se sjeća na ispod koša je bio ovaj mali Jeftović, znači ili Vojinović ili čak i ne znam koja su dvojica spoljnih sudija, koja nisu, ali po trojica sudija postoje, ne da bi bila, ali i bi situacija, ne znam sve ko sude. Mislim, mnogo je važan moment i mnogo važan detalj. Mogu da kažem da se ekipa borila, ali kad Milutinov nije u nekom maksimalnom kvalitetu, na skraćenu rotaciju ovih centara, to se dobro osjeća. Takođe, ne uspevamo da na pravila način artikulišemo neku veliku želju da se pobedi protivnik, ne pravimo od toga agresivnu odbranu u dovoljnoj meri, neku čvrstinu, već više ulazimo u nervozu. To je pomalo i mentalna struktura pojedinaca, ali više od toga odraz celokupne neke situacije u kojoj se nalazi klub i kratke rotacije za ovoliki broj teških utakmica. Pokrećemo se prema sledećem meču. Znači, kad je u pitanju onaj prvi, još jednom sve ono što sam rekao neposredno posle meča i u konferenciji za štampu juče, stojim iza toga. Kažem, danas bio je možda odlučujući moment
što nije priznat taj koš na nerešen rezultat Mačvana, ali smatram da su sudije puno manje, da nisu odlučili utakmicu. Da nisu odlučili utakmicu, da je to više uradila neki kvalitet i neka naša nervoza, pogotovo u određenim prelomnim, najvažnijim momentima kad se utakmica lomi. Ali izvolite, vaše pitanje. Kraćenje rotacije pobjede, igru svog tima u ove dve utakmice. Da li ste zadovoljni večerašnjim nastupom ili nastupom iz prve utakmice? Pa prvo moram, Pavle, da ti kažem da je u ovim uslovima u kojima mi živimo, razumeš i radimo, veliki uspeh održati ekipu da funkcioniš. To su dve izgubljene utakmice, je li tako? Mislim, bila je ona reakcija posle, koliko je, 10 razlike bilo, je li tako? Od toga je gala, pre toga ne mogu da kažem nešto da sam previše zadovoljan kvalitetom igre, ali znate šta, ovo su utakmice teške i protiv protivnika koji ima kvalitet, koji ima čvrstinu, nije lako igrati. Naš procenat šuta za 2 poena je, imali neku statistiku pred koliko? Znate, mislim, to je zaista veliki problem. Znači, to je onda smo, šta ja znam, u prelomnim momentima dopustili njihovom najboljem šuteru Williamsu da ubaci iz pika, ne Williamsu, nego ovome Jenkinsu, 3 poena i tako dalje. Međutim, kažem, sve u svemu, računajući kolika je neka hendikep pozicija Partizana i na sve neke teške uslove u kojima se radilo, ne mogu da ne respektujem to što se uradilo, razumete sad, gledano samo ove utakmice. Kad se izgubi, ne mogu da kažem da sam zadovoljen. Ja? Sljedeće pitanje. Danas su tvoji igrači bili mnogo veći nisko navijači iz Zvezde, to su bili u jednom utakmici, i drugo iznadjujuće je velika minutaža Milutinovića. Koliko je igrao Milutinović? 12 minuta nešto. Pa dobro, možda je više znači on je dao jedan dobar doprinos danas na utakmici. Inače nije igrač koji je bez kvaliteta, doveden je jednog momenta kad u tokom prelaznog roka nije bilo izvesno da Murić dolazi, da Milosavljević ostaje, razumete, bilo je raznih dilema i nekako se na toj poziciji, ajde kažemo, stvorio neka vrsta viška igrača u nekom smislu. Možda je to jedina pozicija da ima neki kao višak igrača. I onda, znajući da je Partizan ekipa koja ili treba da ima šampionski tim ili da stvara šampionski tim, onda se taj neki prostor oslobodio za Vanju Marinkovića, ne zato što je on trenutno bolji, nego računajući da u nekoj perspektivi možda bude igrač koji može nešto značajnije da doprinese Partizan. Ali moram da se zahvalim Andreji na fantastičnom ponašanju tokom cijele sezone, trpljenju te pozicije koja nije ona pozicija koju on zaslužuje i on je izvanredan momak i odličan je igrač i pravičnije bi bilo da je on igrao više novim drugim utakmicama, a nešto je danas igrao 12 minuta. Kažem vam koji su razlozi, ali... Prosto to je tako. Izvolite, sljedeće pitanje. Da li imate možda još neko pitanje? U redu, hvala vam.